vratili smo se, kao što vidite, ali što će mi ovo, ne treba mi. Znate šta? Stiže pismo velikog šefa. Stiže pismo u kom će veliki šef, u kom je veliki šef objasnio šta će to biti Macin zadatak i znam da govorite od želje i ja takođe. Idemo odmah u zadrugu. Letela ti pismo. Sadite. E, čitaj, svi su tu. Dobro. Ljudi, pismo! Pa ja sam rekla da je narod taj ko presuđuje. Ja ne razumiju sve. Ja što imam sa ovom, raspravim tu. Što imam sa tobom, uvek smo ovde raspravili. Sa kim vozim? Sa Saškom, za stol. A onaj ko je mene povredio, to je... Smo svi tu, jesu. Koga sam očekivala više. I ko je ničim izazvan mene dao za primjer, a nije tri rečenice hteo da probavali sa mnom. Za sve ovo. Krećemo. Da. Dragi zadrugari, pre nego što svi saznate... Pre nego što svi saznate kakav će zadatak dobiti Maca, želimo da vam saopštimo nešto veoma važno. Naime, ukoliko Maca uspešno ispuni zadatak koji je pred njom, sledeće nedelje ćete svi dobiti duplo veći budžet. Dakle, Maco, ti ćeš se boriti da se sledeće nedelje u vašem malom gradu živi u blagostanju. Ali osim toga... Ali osim toga što ćete vi dobiti duplo veći budžet, ako Maca bude uspešna, za nju je veliki šef pripremio specijalnu nagradu. Nagradu zbog koje bi svako od vas ostao bez daha. A evo o čemu se radi. Nakon čitanja ovog pisma u vaš mali grad će biti uneta specijalna mala kuća u kojoj će tokom narednih dana spavati Maca. Osim kuće... Kao barbika. Čekaj da vidimo šta je, možda neću disati u kući. Osim kuće u kojoj će spavati, u kući će vas čekati i specijalno odelo koje će Maca odmah morati da obuče. I to je sve što ćete saznati u ovom pismu. Detalje vezane za ovaj zadatak očekujte uskoro, ali Maca mora odmah obući odelo. Dobro, pozdrav, veliki šef. Idem samo po papuč. Ček. Samo da idem po papuče, da ne mogu štiklama. Čekaj, čekaj. Idem. Evo, idem. Dobro, čekaj bre, da vidim šta je. Evo, ide. Uzela sam papuč. Nemoj ništa sad, reći ti ja. Nemoj ništa da nosiš. Pa, ko ćeš pa? Cool je ovo. E, ne verujte kakav je odelo kuća. Teodora! Gde mi je kuća? Koliko ona treba cele nedelje tu da spava? Da spava ovde, zaledići se. Da. Predivno. Čekaj, cele nedelje treba da bude. Maca, viš ti imaš odelo. Da, pokon Maca, imaš svoj dom. Izvoli, Maca. Čekaj. Ali to ti je... Ajde, Maca. Ne da spava se, odelo. Imaš da pišeš, evo. Imaš da diješ. Evo ti ovo, Maca. Aj, probaj. E, prvo ovo moraš, pa posle glavu. To je njen zadatak. Biću kući. Dobro, ne moraš cijela da ti otkrova. Ovo je to. Stavi jorgan s ove strane. Ljudi, pa ovo je pretoplo, jeste normalni. Pogledaj, ovo je jorgan. Nije, spavaću napolju, šta? Pa ovo je pretoplo, Maca.
Ti ćeš šetati u tome, ideš, a ovde samo prenoćiš. 2-3 sata. Ovo je hit. Dobro je. Nisi maca, sad se kuce. Evo ti ovo. Vidi samo ko je leo, ko je baš. Buci patike. Ja sam. To je dobar, dečko, dobar. To je pretoplo, maca, kao i organ. Toma, to je Toma. Dobro da javim što nisu izglasali. Gde je internet i mobil? Nema ništa. Ja sam mislila da ima internet. Ali, Maco, ko zna šta ćeš dobiti za nagradu? Brze, Maco, brze. Što skidaš tvoje? Pa šta će je haljina? Pa gola, Maco, pa tačno. Pa i ja. Idemo! Idemo, Maco. Bravo! To je Maca! Zakopčajte. Maci, izdržio ste postati. Jeste, izdržat ću. Pa skine i piša. Pa neće, ide u WC. Maco, ko zna kakvu ćeš nagradu dobiti fulu? Samo čarape možda obuci. Dojte više Maca. Zvaćemo te kuca. Dok dobit ćeš jednu vrednu nagradu. E ti je ladno, nije? Idemo s ovom. Javi! Jel vidiš? Može vrednu se štiko. Čekaj, stani. Ne znam koga. E, ne pipajte mapu. E, gledaj. Ne može naučiti u rutu. Nije to što će naučiti. Napokon je tudi treba da uđeti. Evo, čekaj. Ovo je sprdanje sa psima. Ne jedan takav ološ glumi psa. Daj ruku gore. To je to. Ali ovo je pretoplo, ženo. Jel ti toplo? Ovo je pretoplo. Taman mi je, dobro. Prošetaj malo da te vidim. Ajde malo, ajde. Ne daj se kraljevo, Jimmy Five. Maco, verovala ili ne, da mi neko rekao da će ovi zaći moju usta, uz tebe sam. Ali zbog budžeta. Ali mi je drago što si ostala. Gledam kroz ovom. Da. Hoćeš moj da izdeš? Ajde, probaj da hodaš i sedi. Ne moraš ti ovde da budeš. Možeš ideš unutra da sedneš. Tu samo spavaš. Ke, geogradske, totalno. Sad si mi, ej, nikad mi nisi brijala privlačnija. Sad ti te možda i pojemo. Čekaj, dugo. Marš! Ne ložim se na tebe. Bravo. Nije na tebe, nego na ovaj mantil. A čekaj, koliko mora da nosi to? Pa kod cijele nedelje, valjda. Cijele nedelje. Nije ladno u tome, je li? Pa nije to pretok, to koji organ. Nije, dobro mi je u ovome. Šta si izvuvaš? Pa nije pogrešno, je obula. Automatski. Šta? Molim se, šta? Alo, idem kući, bre, čao. Ajde, brže, bre. Da, da. Meni kuće. Joj, Marta, kolika ti je glava. Da. Gome, daj, bre, ljudi, brost. Ostavite me na miru. Ej, ne tucite me! Dupli budžet i dam vam kurac. Mato, škafe malo, vode, još vode. To je voda, ne. Ali moram... A? Šta sad? Mato, nikad lepša nisi bila, pravo da ti kažem. Ništa, tako bleješ u tom kostimu, što te boli ovo. Dobro da ne pušiš cigare. Da, da. Mora cijela se okrenuti. Baco, vamo se. Lijan, može ona sad u kuću da ide? Može, kako ne, može vidjeti oči. Ajde, ajde se ogledaš. Ona samo spava ovamo. O, a čeki, diša sad žuta na nju. Žuti. Te braka, beži u pičku. Ajde se ogledaš te. Joj, kako ti je slatko. Pazi da ne udariš glavom nekaj. Učeti se rep, pazi na lice. Opa, bravo, opa, idemo. Bravo, Marcika. Maco, sad ti najveći dolovi u kući. Čovak dobio se konkurenciju. Više mi se najgledati. Ja, izvolite ga. Aj, kako je slatko. Kako, maca debil je još. Češ izdržati? Da. Možda tišeš normalno kroz to? Mogu. Mogu sve normalno. Vidi, maco. I? Da. Imaš li vazduha? Imam. Joj, užas. A ćeš izdavljati stavljati? Ti vruće, da? Nije, mislim, ono... Ti vruće? Gotivno je sada. Ne idem napolje, u svoj kućicu. Ne idem napolje da spavim.